ono što sada već i dokazano eliminiše prisustvo novo koronavirusa u vazduhu jeste zaista revolucionaran, inovativan i najnagrađivaniji prečešćivač vazduha kompanije Cepter Terapier Ion. U prestižnoj nemačkoj GI laboratoriji je dokazano da njegov petostepeni sistem filtera predstavlja nesavladivu barijeru za sve bakterije i viruse, uključujući i novi SARS korona 2 virus. Ovaj novi, kao što sam rekla i nama, još uvek nedovoljno poznat virus ozbiljno ugrožava zdravlje i život svih nas i naših najbližih. Međutim, nije samo koronavirus taj koga treba da se plašimo. Tu su i zagađivači iz vazduha koji ozbiljno oštećuju i pluća, ali i imunisistem. I često su nevidljivi krivac za nastanak težih kliničkih slika COVID infekcije i usporenog oporavka inficiranih. Zahvaljujući terapije Rajonu, moguće je disati 99,9% čist vazduh, očišćen od svih štetnih čestica, uključujući i novi koronavirus. Pošto je ove godine sasvim izvesno da će najveći broj nas preskočiti odlazak na more, samim tim bit ćemo uskraćeni za povoljan uticaj svih onih morskih minerala i negativnih jona na naša pluća, naš imunni sistem i naše celokupno zdravlje. Međutim, ne treba da očajavate. Terapija Rion ne samo da filtrira i prečišćava vazduh, već ga i obogaćuje negativnim jonima. Zahvaljujući kompaniji Cepter moguće je da morska vazdušna banja bude upravo u vašem stanu. I možda je ove godine, baš u jeku ove pandemije, 99,9% čist vazduh bez koronavirusa u prostoru u kom boravite jedina prava i zdrava investicija.